Doki ne znam, čestitam na igre, evo. Moram da ti na nečemu čestitam. Ja mislim da je igra bila nešto sjajna, ali smo imali energiju i vratili smo se od 15 razlike i mislim da smo i mi zaslužili pobedu, da smo je tim slučajem, otvoreno ne kažem da je pobeda domaćina nezaslužena, ali kažem da je bilo i na naš tas pretegla na našu... Svako je mogao da obije na kraj. Da, mislim da smo u završnici promašili par penala, izgubili par lopti, praktično ničim izazvani i oni su bili staloženi u toj samoj završnici. Filipović je pokazao smirenost i sigurnost u završnici, povodio taj šut iz 1-1, mislim, prosto igrački i donao pobedu Sonke. Ova atmosfera i ova energija je podsjetila na neko tvoje pirotsko vreme. A dobro, generalno je bila dobra utakmica, tvrda. Ne mislim da je bila lepršava kvalitetna, ali je bila dobra, tvrda, prava, prvenstvena. Izgubili smo je definitivno početkom treće četvrtine, kada je napravio seriju odmah 9-0 sa tri trojke. Kasnije su pobili 15 razlike, teško je vratiti se tog minusa. Danas je bila ovo bitna utakmica, bila neka oskočna daska za dalje, s obzirom na to da domaćić je ovde vrlo retko da gubi bode. Doki, hvala, vidjet ćemo se. Srećno, sve najbolje.